Imali smo mnogo šansi, a u drugom poluvremenu jedno vreme smo im dozvolili da napadu. Pa kao da smo se opustili malo posle tog datog gola, ali ipak na kraju iz te kontre smo dali drugi gol i rešili sva pitanja. Ipak mislim da smo bolja ekipa trenutno od njih i da smo trenutno najbolja ekipa u ligi, što tabela možda ne pokazuje, ali šta da se radi. Desilo se to što se desilo u Mrštanu, idemo dalje, nadamo se da će... Čekamo sutrašnji meč. Čekamo sutrašnji meč sa Nišom.